Ćao dragi moji, evo nas u 24. danu, za samo 28 dana promijenite svoj život. Današnja vežba, ajde da se setim, malo pre sam, da, radi se o drugim ljudima. Razmišljam, malo pre sam gledala snimak stari iz prošlog ciklusa i opet vidim taj snimak, nažalost, ima samo 17 pregleda, a to meni govori koliko mi malo mislimo na druge. A ovo jeste rad na sebi, ali rad na sebi i kroz druge ljude, tako spoznajemo i sebe. Znači, današnja vežba je isto meni jako lepa i na kraju ću vam navesti primer lični. Ja sam uspela da je čak i doživim, da se ostvari nekome nešto i trebamo da radimo da pomognemo drugima da reše svoje probleme. Znači, mi pomažemo drugima da reše svoje probleme, kakvi god oni bili, da li je zdravlje u pitanju, da li je u pitanju finansijska situacija, da li je u pitanju stambeno pitanje, da li je u pitanju ljubavni život, znači, uopšte nije važno, vi ćete to znati kroz vaše te neke vama bitne ljude. Znači, zadatak je da odaberete 3 osobe koje su vama bitne. Bilo bi dobro da imate njihove fotografije. Ja se sećam da nisam imala fotografije, ali sam imala slike u telefonu i onda sam pravila onako snimak, screenshotovala sam uveličane fotografije i trebate da poželite tim osobama. Sad, recimo, po pitanju zdravlja, ne želite dobro zdravlje, nego konkretno problem za koji znate da ta osoba ima, da zamislite, gledajući tu fotografiju, da zamislite kako vama ta osoba javlja da je rešila svoj problem. Znači, kažete 3 puta prvo hvala ti, pa imenom. Imenujete, na primjer, ne znam, Snežana, zato što si mi je javila da si rešila stambeno pitanje, kupila stan, recimo. Ali vi svakako trebate da to proživite, da doživite način na koji vam ta osoba saopštava, znači konkretno, najkonkretnije da je rešila problem. Vi, znači, morate da znate da ta osoba ima neki problem nerešen i kako vam ta osoba javlja da je to rešila, vaš osjećaj, i da zamislite tu osobu onako nasmejanu, svakako vedru, veselu, kako je rešila svoj problem. Znači, zadatak vam je da u danu, nakon zahvalnosti ujutru kad ih ispišete, u toku dana, znači, odaberete 3 osobe iz svog života i da zamislite kako vam ta osoba javlja tu vest i da se vi zahvalite na tome. Hvala ti, pa imenom, što si mi javila da si završila to i to, da si ostvarila tu i tu svoju želju, recimo može i ostvarenje želje, svakako, ili rešenje problema. Ja sam konkretno, evo navašću primjer, radeći zahvalnosti, kad sam radila ciklus 28 dana, meni se desilo da se sva toga setila, da sam ovog puta stavila jednu osobu koja je imala veliki finansijski problem. A finansijski problem znači veliki u smislu velikog duga, baš velikog, prosto za tu osobu nerešiv finansijski dug. Oba puta sam je stavila, znači, čak vi to možete da radite i ako tu osobu sretnete, znači vi stojite pored nje, pričate sa njom i u sebi zamišljate tu situaciju. Meni se to desilo, da sam oba puta da je osoba bila pored mene, radila nešto drugo, našla se tog trenutka pored mene i da sam ja zamislila situaciju kako ona meni saopštava baš tako da je rešila taj svoj problem. Nakon nekog vremena, to je nedavno bilo, meni mislim sve ovo kao da je juče bilo, evo već je ćerka me podsjetila pre neki dan, mama kaže ti si pre godinu dana počela da radiš zahvalnosti. Jeste, avgust je bio, sećam se, ne znam tačno koji, možda ću negde i naći zapisano, da bi mi ta osoba jednog dana, znači
kad sam potpuno i zaboravila na sve ovo, mislim, prosto takav je moment bio, rekla, da li znaš da je vraćeno 10% duga? 10% duga uopšte nije mali iznos. Ta osoba je našla način kako da uz vraćanje duga vrati 10% duga. Tog momenta je meni proletela slika ovog zadatka, kad sam ja se zahvaljivala i zamišljala nju tako kako mi saopštava. Ja sam se tako ozarila, tako sam se obradovala, iznenadila pozitivno. Znate koliko? Kao da mi je saopštila da je vratila ceo dug. Ja znam da će ta osoba i vratiti taj ceo dug i prosto znala sam da je to početak, da je ta osoba našla način, da je počela, čim je počela, ta osoba će to i završiti jednog dana i to meni sad više nije važno jer ja ovo radim kad god se setim, za kog god se setim, kad čujem da je neko u nekom problemu, ja ovo radim, a onda se i meni desilo nakon toga, eto to sam povezala večeras spremajući se za ovu vežbu, da sam posle toga valjda kroz tu zahvalnost prema toj osobi, kroz to pomaganje njoj, ja uspela da rešim nešto svoje. Nije to nešto veliko, ali je to nešto što je kod mene jako dugo trajalo. Znači nije u suštini, da kažem, veliki izazov bio, ali je mene mučilo zato što je to dugo trajalo i što je to poremetilo neke odnose, zato što je to stojalo u mestu jako dugo. I stvarno, ovu vežbu kad budete uradili, samo pratite rezultate i radite nevezano za ovaj zadatak kad god se setite, kad god vam neko saopšti od vaših da ima neki problem, radite ovu vežbu, pomozite drugima. Ja ću objaviti status na Facebooku da baš ću napisati, možda ne večeras baš, kako biste se osjećali kada bi vam neko drag, tako nešto u tom fazonu, kada bi vam baš neko drag saopštio da je rešio neki svoj veliki problem. I vidjet ću šta mislite o tome. Hvala vam puno što me pratite. Hvala ti Dragana koja mi se javlja šta divnim vestima, divnim pitanjima kratkim, jasnim i divnim vestima i hvala ti na pozivu, hvala ti na dobrodošlici koju si mi poželjela, ali dobrodošla ti u moj život jer te sad gledam potpuno drugačijim očima jer proživljavam s tobom ono što si mi negde saopštila da tvoja porodica i ti živite mnogo bolje, a da si ti pronašla svoj mir zapravo kroz zahvalnost. Ja se sećam momenta kada sam našla svoj mir i kada sam mogla mnogo trezvenije da nastavim dalje svoj život. Da ne dužim, vidimo se u 25. danu koji je već sutra, ovaj video vam snimam za sutra.